I evo ljudi, sad snimamo drugu epizodu Survivala, ući ćemo u naš svet, ovo beše da. U ovoj epizodi će nam se pridružiti i naš verni Paja. Paja, pozdravi YouTube. Ništa niste čuli i ne trebate. Sad ćemo opet u lanac da Paja uđe, alo, no, save world. Going to my server. Ajde. Going. Na 1.5.2. E da, update sam na 1.5.2 Minecraft. Možeš da igraš na drugim serverima? Da. A mogu? Možeš, ne smije, ajde. Samo da Paja update Minecraft pa ćemo igrati. Šta ima novo? Nema ništa. Mislim nisam ni gledao, tako da ne znam. Ako neko zna što ima novu 1.5.2, nek mi kaže. Jer to nije snapshot nego update, pa, a možda i snapshot, ne pojma. Ne, više ne. Šta Ne je? mogu doći na druge servere. Pa ne možda sve, a možda većinu. Pa da, pola srpske, ajde samo uđi ovdje, baš te briga. Super. Pajo, meni je nik. The Big, izvini ako ovo budeš gledao, izvini, ovo je Paneš tu. Pa meni je nik. Tu sad trovaš. Paja. Nemoj lepo uspjeti. Bak. To stavimo. A da, čekaj, gdje si ti, koji koordinati? Pazi, jok, zimi si. Koji ti je X? Idi na X255 i Z30. Ti kad dođeš javi. Sam razbio uđi tu dole. Aaa, haker ima X-ray! Ubila! Uđi, ajde. Evo me. Ti si mi sad... Evo ovdje. Imam drva, nego su kod mene. Imam drva, nego su kod mene. Imam i ova. U ovoj epizodi ćemo minati. Ako Pajo? Verovatno, kaže vam Paja ako ga ne čujete. Pokušat ćemo preko TeamSpeaka da pričamo. Ali ako to ne uspe, onda ne znam šta bi uspjelo. A? Šta nemaš? Ma nemaš ništa. Dok Paja to majna, Paja našu provaliju. Znači na jedan blok tu gdje se stava Koji sam ja fail. jedan blok tu
Da se mi skupiš jedan blok na što bi provalio. I... Ja iskopam jedan blok dalje, vidi prava. Kad si noob. Čekaj da dođem. Nemoj da si me gurno dao. Te gurnem, sad ću da te gurnem, sad ću da te gurnem, sad ću Nemoj da... tebe da ubije. Neću, ajde. Sad vidim što ima. Aaaa! Skoči. Ima Irona, kako hoćeš. Uđi. Da li si se ranio? Malo lago mene od Brighta. Kad sam na mom skipanom laptopu. Meni sada trenutno mi je na modi. Pa da, mislim da... Dobro, nije bitno sve to. No dobro. Da podignem mikrofon. E, takoć. Šta si našao? Što? Što? Aj, nervira me muzika. I meni se pukne pikeks. Čestitam si. A, zombie shit! Ubi se me, Pajo, ubi se mi! Ubi se me, Pajo. Ubi se me. Jer ovo je još jedan zombi sad tu. Kako ćemo dođemo opet u gore? A? Imam. I to bio za ovu većinu. A vidimo tamo otvor gore. Da, možda ćemo od ovoga nešto napraviti. Tu neke male kuće. Tu gore na neke male. Pa da, može skladište da nam bude tu negdje. A vrtufan skladište će mi ubaci lavu, shit. Zato se zaglavio. Udri ga kolega. I zaglavio i pukao mi pickaxe, yeah baby. Otvori me. Otvori me. Idemo nazad sad u našu bazu. Vidi skeleton nas usmara. Idem ja da se bijem. Opa. Pazi. Idem ja gore. Neću. Ostaćeš bez itema. A gdje naši sad? Gdje smo mi došli? Evo ga tu gore. Ja sam se zim. Stvarno je tu? Da. Kako ću do tebe da dođem? Gdje? Gdje? Tu gore. Nema više. Kablova. Ja imam jedan kamen. A, tu. A, imam zemlje. Hihi. Šta je Germana? Ne ideš tamo? Pa evo ovdje. Ne
stavi jedan blok. Iron! Stavi ovaj ovdje još. Nemam više Ne mogu blokova. padnu. Poskoči. Ne mogu skočiti. Nemam blokova. Evo bacio sam. Što ga ti ne snimi? Da, a evo ti ovdje Iron. S ove strane. Pa sam kopaj tu. Ti si glup, majmune. Znaš kako je? Da skupim ovo kamera, dobro. Neću. Fail. Fail. Nemam, nismo uzeli kol. Ja jesam. Koliko? 14. Nisi valjda. Ja, pa jo, ubit ću te. A dobro, ne, ja se nisam setio. I ovdje stavi kao neku vodu da skočimo dole i da se penje. Ne, da ne se... Opet sam padao. A... Napravit ću pickaxe. Ja imam 18 iron. Opa. Imat ćemo za nešto. No, to ćemo u sljedećoj epizodi. Mnogo zanimljivije kad paje, jer što je ipak noob u Minecraftu. A PvP? Koji će mi PvP? Možda baš će zombi sutra. Šalim se. Noob sam ja u PvP-u, to jeste. Ja sam noob u PvP-u, to jeste. Ali bolje gradimo od onog šupka tamo dole. Da, taksiste područje. Ma ajde bre, penji se gore, šta smaraš više. Aj ljudi, čekamo da Paja dođe pa da završim. I evo ljudi, nastavljamo sa epizodom. Paja me sad malo preubio debil jedan. I evo što smo u ovoj epizodi radili. Našli smo provaliju, iskupili ovo i ovo. I baš Baja nam je došao, ubit ćemo ga sad naravno kao počasni. Dobro, nemoj. Šalio sam se. Ali ne, imam 5 srca, nemoj. Nemoj da me ubiješ, govno, nemoj! I da vidimo se u sljedećoj epizodi. See ya!